Moj ceger danas u predivnom letnjem danu, u predivnoj atmosferi u bloku 44 na najvećoj organskoj pijaci u gradu. Danas ćemo imati ovakav ceger, pravi organski, koji smo pripremili za ovo izdanje mog cegera i uživat ćete, nadam se, u ovom cegeru kao i svim do sada. Do Novog Beograda možete dođete tramvajem 7-icom, 95-icom i svim ostalim autobusima i tramvajima koji dolaze iz centra grada. Uživajte u današnjem cegeru. Dobar dan, kako ste? Ste dobro? Kakvi su ovi divni mladi kukuruzi? Odakle su stigli? Dobanovci tu. Kako je vaše cenjeno ime? Lisica Vera. Divno, tezga 110. Kad je najbolje vreme upravo da pristignu ovi predivni kukuruzi? A ono što me još više interesuje, da li se oni samo skuvaju i jedu ili postoje možda neki drugi načini, možda da vi znate, a da mi ne znamo, da nam kažete kako još postoji način da se oni pripremaju? Samo da se peku. Da se peku, a da se ne kuvaju? Mogu i da kuvaju. Dobro. A da se peku ako nemamo šta, na nekom roštilju, na ringli, da, na roštilju, na ringlina, da. Dobro. Kažite mi, vi kao domaćica, šta volite sad u ovim pretoplim danima da spremate vašim ukućanima? Šta je neko omiljeno jelo, obzirom da je pijaca nikad snabdevenija, pogotovo ova u bloku 44? Ma, ima svega. Nešto najlakše što je hrana. Šta je to? Paprika, paradajz? Paprika, paradajz, supice i tako. Keleraba? Može? Da. Pa, mirođija? Slabije. Idemo danas da tražimo sada svašta šta ima. Puno vam hvala, divni ste. Uživajte, sve najbolje, takođe. A odakle stižu ove predivne dinje? Predivno. Hvala vam puno. Jao, kakva pijaca danas, uživamo. Dobar dan. Ćao, otkud vi? Evo mene. Pa dobar dan, Ljiljana Šarac. Vi se beše zovete Ljiljana Šarac? Ja sam Ljiljana Šarac. Pa ja sam čitao vašu knjigu, neku fenomenalnu. Taman letnja. Pa kako sad danas da vas sretnem? Ja obožavam kada dođem na pijacu i tako sretnem neke drage ljude, potpuno, samo se tako pojave. Bila sam danas do svoje urednice jer treba da potpišemo novi ugovor. Kako ste vi spremni? Znači, tako ja iz cegera. Čekajte, ja iz cegera mogu da izvodim mikrofon na Agro-televiziji. Spremamo se za jednu novu letnju priču. Da vidim tu koja je sad to knjiga, molim vas. To je peta. Peta je izašla u maju. Evo. A ja sam pročitao stariju. Starija, ovo je nastavak tamo iz muškog ugla. Filipe lektira za ovo leto. Ljiljana Šarac. I ovde su isto boje kao na predivnoj tezgi na kojoj se mi sad nalazimo. Mi smo na tezgi 115, da. Ja sam rešila da danas napravim jednu lepu voćnu salatu kod kuće, da ispržim malo paprika, neko meso i eto ručka za pola sata da se ne znojimo, da se ne kuvamo u kuhinji, a da bude ukusno, brzo i lepo. A ova pijaca tako nudi fenomenalan izbor da ne znam šta ću pre, mislim da ću kupiti i za sutra da ne moram da odvajam dan i da se provedem lepo i da mogu da u prirodi provedem sa svojom porodicom vreme. Knjiga je predivna, Eurobuk je izdao, veliki pozdrav za Milicu i ono što nas takođe interesuje, vi ste profesorka srpskog u školi. Jesam. Kojoj školi predajete? Ja radim u osnovnoj školi Stefan Dečanski u Železniku. Mi smo kraj koji ima svoje bašte, svoja organska jaja, svoju dobru, pa sam onda ovde u kraju miksam njihovo, pa naše i onda bude zdravo, lepo, ukusno i korisno. A nema nigde to što ima u Srbiji. Srbija jeste riznica zdrave i dobre hrane. Znači danas voćna salata. Danas voćna salata. Šta ide u salatu? Pa breskve? Ići će kajsije, breskve, ići će dinje, bit će jabuka i krušaka sa medom i sa šlagom i to ohladimo samo, a onda ispržimo malo papričice, malo meska i eto divnog ručka na brzinu. Kakav divan izveštaj, kakav savršen susret u predivnom letnjem danu. Puno vam hvala. Hvala vam, zadovoljstvo mi je. Uživajte u ovom predivnom toplom letu. Starija knjiga je top, sad i stariji. Što da vam kažem? Uživajte. Svako dobro, hvala vama i mnogo sreće u poslu. Dajte obavezno ceger. Ovaj ceger danas fantastičan, kao što možete da vidite na Novom Beogradu, najveća organska pijaca u gradu, predivne paprike po 100 dinara, paradajz po 70, takođe ovaj po 100, sa druge strane predivna boranija šarena, imamo putericu salatu po 50, roze krompir po 80, luk po 100, izuzetna snabdevenost, pijaca danas vrvi, ovde predivan celer po 100 dinara, šargarepa po 100 i mešano po 200 dinara.
Ovde takođe, kao što možete da vidite, izuzetna tezga, sve složeno, sve sređeno. Imamo malo do česme, da se rashladimo, pretopao je dan. Usput imamo i predivnu ovde baby spanać, da budemo mali Popaj, a kad se najdemo ovog spanaća, ćemo postati veliki. Popaje, ti si lud. Sa nama danas divna Nada, jer kad sve potone, samo Nada uvek ostaje, a tako? Naravno. Bio je čuveni časopis svojevremeno, Nada je na vašoj strani. Ha! Nada, dobar vam dan, želi Agrotelevizija Moj Ceger. Evo, danas smo doneli ovaj divni organski ceger, borimo se za ekologiju. Ono što je danas bitno, da nam predstavite šta imamo na tezgi. Koji su vam brojevi tezgi? 184 je povrće, 195 je voće. Da, onda pozovi, kaže 195 i naruči dobro voće. Šta imamo danas? Od voća imamo kajsiju, zvana ruža, Zrela zrela, Nada, imamo kajsiju ružu. Naravno. Predivna dva imena. Dalje. Jako lepa kajsija, zrela, slatka, sveža, i za džem, i za jelo. Prelepo. Kažite mi, su domaćice već počeo prave slatko? Jesu. Dolaze već uveliko. Naravno, i zadovoljne i prezadovoljne. Dobro, ne sumnjam, pogledajte kakva vam je tezga Ekstra. tako, ako vam je ovakva tezga, prepoznat da je tako Uvek lepa, gazdinstvo. naravno. Kažite mi, pa kad vi radite ovde i dajete pozitivnu energiju, ko sve privređuje u porodici? A pa Su svi najviše, uključeni? jesu, najviše suprug i sin, svekar nam pomaže sa vremenom na vreme, ćerka i ona upada, Kad jer god može. radi, naravno, i to je to. Hoćemo da pređemo malo na povrće, Može, da naravno. nam pokažete, hoćete s te strane, može? Dobro, dobar dan. Šta nam ovde nudite od ovog čarobnog povrća? Šta je ovo? Matovilac? To je matovilac, ovo je Predivan. rukola. Divno. Da. Paradajz, koliko vidim? 5 vrsta, 6 vrsta? Imamo dosta vrsta paradajza. Dobro, jer znate da mi kažete, pošto neke domaćice, Red. pogotovo ove koje su mlade, možda ne znaju kako se zovu svi paradajzi, ove sve vrste. A pa pretežno moje mušterije sve znaju. Dobro, Ovo je- ove koje gledaju Agroteleviziju, možda Ovo mlade je ne znaju. šljivar, pelat zvani, Dobro. paradajz paprika, volovsko srce i jabučar i čeri. Kažite mi, ovaj koji je pelat, Da. on se zato zove pelat jer se od njega kuva, ali tako, onaj sok paradajz, Može, kao a i jede se jer je mesnat, čvrst, divno. suv. jako Ovde, lep. naravno, celer, Celer. čuvena pesma, ajmo Kato, ajmo Zlato, celer, brati. Celer, brati, da. Ja obožavam celer. A znate što sam isto primetio? Kažite. Da li ste to nekad pravili? Primetio sam, na primjer, u nekim restoranima, Prave ovi mladi od kuvari. stabiljke Da, sok. sok prave, Da. prave isto kao neko varivo i prave salatu. Da, i salatu, pa i Izuzetno. od korena salatu Da, isto. divno. Mušterije su stigle, Jesu, morate da radite, mi naravno. takođe idemo da uživamo. Hvala, Veliki najlepše. pozdrav za vas, za vašu Hvala. porodicu, za divno gazdinstvo i vidimo se na novom Hvala. cegeru. Veliki Hvala. pozdrav, uživajte. Predivna tezga sa divnim cvećem saksijskim za vaše balkone, za vaše terase, za vaše bašte, za sve one divne prostore u kojima volite da boravite i da sa ovim divnim cvećem dekorišete vaše različite prostorije i da kažem prostore. Ono što je jedno od najlepših cvetova je naravno čuvarkuća, a ono što je danas ekskluziva u mom cegeru, jo kako divno mirišu, to su upravo lubenice kojima se kuca, kao i ceger, dobar dan, je li to moj ceger? Da, kako su lubenice, super. I evo jedna dinja, ovu dinju ćemo da izmenimo i lagano, jo kako tek ona miriše, da je spakujemo u naš ceger danas. Ovde ima, koliko vidim, 2 vrste dinja i fantastičnih lubenica. Dođite obavezno na pijacu u Novom Beogradu u bloku 44 i uživajte, a za početak možete uzeti jedan divni bosiljak, jednu divnu dinju, sve to spakovati u moj ceger danas i lagano otići zadovoljni sa ove divne, najveće organske pijace u gradu. Uživajte, moj ceger.